Dobro jutro, dobro nam došli. Ja sam u lepom društvu, a i vi. Moja gošća Jelena Gajić, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošla. Bolje vas našla, hvala. Prvi put si u Pazovi, nisi nikada bila? Nikada prvi put. Dopada ti se tamo i Belegiš i Surdulik, malo si svratila pa da pogledaš. Pa malo sam se provozvala. Zašto već kad si usput da malo pogledaš tako Podunavlje? Da obiđem kraj. Tako je, već kad si tu. Snimila si odličnu pesmu, nešto ćemo kasnije o tome. Međutim, ti si učesnik takmičenja Zvezda Granda i kako je bivši. Se... Bivša, dobro. Dobro, to je jedno lepo iskustvo za tebe. Eto, reci nam, zbog svih gledalaca koji bih možda da se prijave ili da učestvuju, kako je tvoje iskustvo? Pa, iskustvo je zaista lepo, ali je veoma stresno. Bar je meni tako bilo, a verujem i dosta takmičara deli isto mišljenje. Ali svakako je jedno lepo iskustvo i dobila sam ponovo poziv da se vratim od septembra. To je tako lepo. Da ću da ponovo pokušam. Pa nadam se će ovaj put biti bolje i lakše, bez treme, ali sad... Sve to tamo lepo u backstage-u, međutim, smirena si, tako bodriš je. Sebe, tako bit će je. Dobro, stani, otpevaj, međutim, kad kada staneš... Kad se izađe na scenu, potpuno druga priča. Ali svaki put je tako? Svaki put. Svaki put, mislim, ma neće biti... Bila sam već toliko puta, jest. Toliko sam puta i pevala. Toliko snimanja, međutim, ne. Kad se izađe na scenu, to je totalno drugačije. Kako si pokušavala da se smiriš? Na razne načine, ali ništa ne pomaže. Kako si birala repertoar pesama? Jesi se konsultovala sa Popovićem, produkcijom? Ne, nisam sa njima. Ja mislim da se niko nije ni konsultovao, možda bar ne na tom nekom početku, pošto sam ja ispala u tom trećem krugu. Pošto ja i pohađam školu pevanja kod Suzane Branković i Ex-Dinić, ona je bivša članica Beauty Queens, tako da sam se u školi konsultovala oko izbora šta pevati, mada i to je jako teško. Od treme ne možeš da otpevaš kako treba i nikad nisi dovoljno spreman. Otpevaš koliko ti god... savršeno pre ulaska tamo, sve bude tako kako je. Treba, savršeno. Sve, ali kad se izađe na scenu, to je malo... Dobro, žiri te isto malo kritikovao i bodrio kako ko, ali su to uglavnom podržavali i bodrili da nastaviš dalje. Dobro, da. I te kritike su dobre, svakako. Kako prihvataš u tom trenutku te kritike? Ćutiš i nećeš da se raspravljaš? Ma ne, uopšte nemam problem, uopšte me ne pogađa. Neko se, pogotovo sa Acom Lukasom, voli malo da se onako... Da, Lukas me obožava. Lukas te obožava? Da. Ponek te pozove malo i na koncert nekad kada održavamo. Nikad da. Se ne zna, možda nekad budemo i gostovali zajedno. I si ostala sa prijateljicama u kontaktu, yes, drugarima koji su... Jesam, sa dosta njih. Dosta i mojih kolega koje poznajem od ranije se takmičilo, tako da... Znam dosta ljudi, nove sam i upoznala, ostali smo u kontaktu. Mislim, sve o svemu lepo prijateljstvo se stvorilo. Da, da. Tvoje kolege malo će se pojavljuju i na Pinku, da li ćemo te možda gledati i tamo, malo Pink, malo Prva, malo tamo, malo ovo. Mislite u Pinkovim zvezdama? Da. Ne. Nećeš. Sigurno verna. Ne, ostaćeš verna. Da, zato što malo tamo, malo su vamo. Da, primetila sam to, da, ali... Ima ih i tamo i ovamo. Iskreno više mi odgovara Grant nego Pink, mada nikad se ne znam, ali mislim da... Iznenadi me, snimila si lepo zanimljivu pesmu, radila si odmah i spot, vrlo pohvalno. Ja to savjetujem i tvojim mlađim kolegama da treba da imaju spot, ne neki visoko budžetni da plaćaju ne znam koliko hiljada evra, ali spot moraju da imaju, jer kad ih i nema, ima ih. Tako je, pa ja sam o tome razmišljala. Pesma bez spota ne vredi, mislim... Ipak je to neki pečat koji sam ja htjela da ostavim. Da li će biti nešto, da li neće, to je opet moje. Ja sam jako zadovoljna, kritike su pozitivne. Tako da sve u svemu, i to je isto jako lepo iskustvo, snimati spot, pesmu. Sad vidjet ćemo da li će nešto biti od toga ili neće. U svakom slučaju ja sam baš zadovoljna. Ko je radio muziku, tekst? Pesmu su mi radili Petar Branković, muž od Suzane. U školi, tako da sam jako zadovoljna kako je to urađeno, pošto je rađeno baš po mom ukusu. Znači, on je mene pitao šta ja želim, kako to želi da bude, tako da je to rađeno po mome. Tekst je pisao Vuksan Bilanović, moj prijatelj, tako da smo sve to sklopili i ispalo je fenomenalno, baš onako kako sam ja htjela. Znači, nisam došla i pustili mi pesmu pa kažem, aha, super to. Ne, nego je pesma rađena onako kako sam ja htjela da... Je li bilo više pesama u optica, samo ta jedna? Samo ta, znači ona je baš rađena za mene. A to je baš nezgodno kada kolege dođu i dobiju 20 pesama. Obično, dobro, i treba obično kolege idu, treba. Tako, da. Odu u studiju, preslušaju te demo snimke, pesme koje su već gotove, urađene. Međutim, sa mnom je bio drugačiji slučaj. Ja sam rekla šta volim, kako bih volila to da zvuči i tako je to onda ispalo. Tako je nastala ta pesma. Nastupaš, radiš, jedva smo se dogovorili oko termina, to je dobro i u inostranstvu si, znači da ima posla da lepo napreduješ. Da, u poslednje vreme sam dosta po inostranstvu, sad ove nedelje sam ponovo ovde,
posle malo odmor i onda opet nastavimo. I radiš i Slavlja ili samo da, si... Da, sve. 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 Dobro, gledalci mogu da posete tvoju Facebook stranicu, je, da se informišu, da se pitaju, gde uskoro možemo da to gledamo i slušamo, samo nemoj inostranstvo, pošto tamo ne možemo svi da odemo. Evo, na primjer, sad u petak u Fancy kafani sa Balkan bendom nastupam, tako da onaj ko je u mogućnosti može da svrati. A šta pevaš inače? Jel te to ponese publika ili imaš neki svoj repertoar, pa se to pomeša i sa željama publike? I... Pa svakako se pomeša sa željama publike, tako da u početku mi imamo... I zabavljaci i narodnjaci, sve? Sve, sve, sve. I zabavljaci i narodnjaci, ali uglavnom to budu narodnjaci, kao što i svuda taj neki klubski, kafanski repertoar, tako da ne odskače mnogo od drugih. A ti lično šta bi volela recimo da pevaš i da takav ti bude i album i CD i pa to su više zabavnjaci ili nešto između? Pa nešto između. Ni zabavnjak ni narodnjak. Kao mislim i moja pesma je takva da nije ni zabavna ali nije ni narodna. Više vuče na pop, ali ipak nije totalni zabavnjak. Tako da ne bih baš bila u zabavnjacima u potpunosti, ali... Tu neka sredina između, da. Da nisi pevačica, bila bi manekenka? Hvala vam. Nisi probala, pokušala? Ne, nisam. Nisi dobila ponude? Nikada ne. Evo ja ti nudim ponudu. Hvala. Pa da mislim da imam malo više godina za manekenku, ali dobro. Odlično izgledaš. Hvala, hvala. Hvala što si bila gošća jutarnjeg programa, želim ti puno uspeha i sada ćemo malo da se iznenadimo. Hvala vam. Sve najbolje. Hvala.